Ja smatram da je mnogo više karcinoma u Evropi nego kod nas. Zašto? Zato što kod mene dolaze pacijentkinje iz cele Evrope. I da se razumemo, tamo nema priliku pacijentkinja da uradi kolposkopiju kao kod nas, pogotovo da ti uradi neko ko je vrhunski stručnjak u toj oblasti. A kolposkopski pregled je ključ dijagnostike HPV infekcije. Tamo se, na primjer, u Švedskoj, ne znam, Danskoj, u Nemačkoj, Austriji, uzimaju se papa nalazi, radi se screening, pa tek ako papa nalaz pokaže, na primjer, neku promjenu, papa 3, askus, onda se šalje pacijentkinja na kolposkopski pregled. Ali verujte mi, s obzirom na moje iskustvo, da papa dvojka može biti normalna i kod karcinoma, a u 80% slučajeva u poslednjih 10 godina imam da kod mladih devojaka od 19, 20, 21, 22 godine papa nalaz je uredan i kod teških prekanceroza, mogu samo da konstatujem da ovakva slika u Srbiji nije, znači mi nismo najgori, mi u suštini imamo jako dobru. Nismo najgori i rekli ste, eto, kolposkopija bi zapravo to mogla sve da reši, ali kao što ste i sami rekli, odemo na te redovne ginekološke preglede, papa bude druga grupa i ne radi se ništa nakon toga. Dakle, onda treba negde naša odluka kao pacijenta da bude da mi sad dalje tu možda proveravamo ako imamo određene sumnje, ukoliko nas lekar koji nas pregledao ne uputi na to. Ovako. A često se desi da nas ne uputi. Kad idete kod frizera, birate najbolje, je li tako? Raspitate se jako dobro. Tako i ovde. Vi imate ginekologe koji se bave sterilitetom, ginekologe koji se bave perinatologijom i ja koji se 20 godina branim samo HPV patologijom. Ne možemo, danas nekako se ta HPV infekcija shvata kao usputna stvar. Aha, bavim se perinatologijom, ajde dođe mi pacijent, ajde usput ću da pogledam, pa ću nešto, nisam usko specijalizovan, ali ja to znam. Nije tako. Ja vidim ono što drugi ne vide. Znate, vi danas imate, verovatno srećete, mantra je postala reč ranica, je li tako? Tako je. A šta je ta ranica? Sad ću vam reći. Iza pojma ranice, iza reči ranica koja traje 40 godine i koja je postala dogma mantra, može da se krije sasvim obična gljivično-bakterijska infekcija grlića, a može da se krije karcinom grlića materice, u zavisnosti ko gleda, kako gleda i koliko zna. Znate, ne postoji, ja uvek kažem, ranica na grliću materice. Meni sinoć stiže pitanje od pacijentkinje koja kaže ovako, doktore, imam ranicu na grliću, HPV sam pozitivna, papa je 3, ali imam pojačan sekret i moj ginekolog mi sada kaže, ako ova terapija ne izleči sekret, dajem vaginalete i tablete, ta ranica se neće povući. Znate šta je ovo? Ovo je notorno neznanje. Jedno neznanje koje govori, znači imaš papa 3, imaš HPV virus. HPV virus govori da je već napravio neke promjene na ćelijama grlića. Kakve veze imaju vaginalete i tablete i sekret sa HPV infekcijom? I šta se dešava? Ova žena sigurno ima prekancerozu. I to je ta priča.